Svima nam je dobro poznato da fizička aktivnost ima pozitivan učinak na rast i razvoj dece i omladine. Jedan broj učenika gimnazije Sava Šumanović u Šidu, gde se trenutno nalazimo, bavi se sportom i van nastavnih aktivnosti. Ipak, za većinu njih jedina fizička aktivnost jeste ona u okviru nastave. Sa profesorkom fizičkog vaspitanja Jarmilom Petrović razgovaramo na ovu temu. Da li je ovo dovoljno za njihov pravilan rast i razvoj? Pa, pre svega, dobar dan. I ako mene pitate, naravno da nije dovoljno. Mislim da je aktivnosti u današnje vreme jako malo. Prvenstveno zbog toga što nam je način života nametnuo nešto sasvim drugo i smatram da bi deca trebala da budu daleko aktivnija u smislu aktivnosti van kuće, a naravno i u samoj školi. Tako da je moje mišljenje da bi nastava fizičkog vaspitanja u školi trebala da bude obuhvatnija, da imamo više časova i da su deca daleko aktivnija i na ovim časovima koje trenutno imamo. Ima jako puno učenika koji zbog izvesnih poteškoća, što zdravstvenih, što neke druge prirode, ne rade fizičko, tako da mislim da bi to trebalo podići na malo viši nivo. Evo, ne da je u najavi, nego prosto Ministarstvo prosvete je već učinilo jedan korak ka tome, tako da od ove godine je u školama uvedeno to da učenici ne mogu biti oslobođeni nastave fizičkog i da svaki učenik prosto mora da bude ocenjen. I što je novina u ovom novom programu jeste da nam se u školu vratilo zdravstveno vaspitanje, što je zaista veoma važno, jer prosto čovjek mora da zna da je zdravlje najveće čovjekovo bogatstvo i ako krenemo od toga, onda ćemo shvatiti i smisao fizičke aktivnosti i svega onoga što nam ona donosi. Koliko bi dnevno, odnosno nedeljno, mladi trebalo da se posvete fizičkoj aktivnosti? Pa ja bih to možda malo drugačije formulisala i rekla bih da ne samo omladina, nego da svaki čovjek mora da bude u toku dana aktivan, jer čovjek je rođen za aktivnost, znači rođen je da se kreće i pokret ga u stvari čini čovjekom, jel? Tako da smatram da bi svako od nas trebao da bude aktivan, da se kreće, ako ništa drugo da bar peške dođe do posla i da se vrati. Neke sitne aktivnosti koje se rade u kući, roditeljima bih poručila da ne dovoze i odvoze decu, nego da ih puste, da deca pešače, da se druže napolju, da se kreću i da ih naravno okrenu ka sportu, znači da deca budu u sportu, jer sport može da donese samo nešto lepo, a nikako neke negativne stvari i neke loše navike. Znači, deca u sport, roditelji zajedno sa njima i onda ćemo svi biti spremni za posao, orni, raspoloženi, lepši. Kakve su vežbe predviđene za učenike tokom školske godine? Pa što se tiče nastavnog programa, znači u toku nastave rade se opšte vežbe. To su vežbe oblikovanja koje obuhvataju, znači, apsolutno kompletno telo. Radimo na poboljšanju motorike, znači motoričkih sposobnosti, jačanju kondicije, samim tim jačanju zdravlja, radimo na stvaranju higijenskih navika kod učenika, a naravno radimo i korektivne vežbe, jer je činjenica da ima jako mnogo učenika koji imaju razne deformitete. Tu se najviše dešavaju deformacije kičmenog stuba, tako da su to vežbe koje su upravo okrenute tim problemima. Znači, da se vodi računa o lepom držanju i prosto jačanju kompletnog tela. U kom periodu života deca već mogu da počnu sa nekim vežbanjem, sa nekim sportom? Pa ja bih rekla da bi deca trebala da počnu da se bave sportom čim se rode. Mislim, jel, uslovno rečeno, čim se rode, ali zaista da su aktivni, da se kreću,
a nekako taj predškolski uzrast od jedno 4-5 godina mislim da je sasvim u redu da krenu u neki sport. Isto tako mislim da je važno da imaju podršku od strane roditelja i da roditelji u stvari dozvole deci da se oprobaju u svim sportovima, prosto da se pronađu, jel? Da vide koji im sport najviše odgovara, gde najviše uživaju, gde su najviše opušteni. Znači, jedino kad su srećni, onda su u suštini pronašli onaj sport koji im odgovara. A mislim da su tu roditelji kao podrška veoma važni i treba da dozvole deci prosto da onako izaberu neki svoj put, da ne teže ka nekom profesionalizmu, naravno jer nismo svi rođeni da budemo profesionalni sportisti i vrhunski sportisti, ali ako krenemo sa pretpostavkom da nam je fizička aktivnost jednako zdravlje, onda mislim da smo na dobrom putu i da ćemo rešiti dosta problema i da je to jedna zdravstvena preventiva. Obzirom da mladi dosta vremena provode pored računara, šta je vaš savet za kraj? Pa hajde malo da se našalimo. Šta je moj savet za kraj? Što manje telefona koji su u školi, evo sad se nalazimo, dakle u školi koji su zabranjeni tokom nastave, što manje kompjutera, što više druženja u prirodi i što više aktivnosti, da li je to vožnja bicikla, da li je to šetnja, da li je trčanje, plivanje ili neki organizovani sport u okviru sportskih klubova. Mislim da u Šidu ima dovoljno mogućnosti da se deca uključe u sport, tako da budite aktivni, družite se sa prirodom i to je onda zagarantovan uspeh. Evo, čuli ste, najlepše hvala na razgovoru. Hvala i vama. Poštovani gledalci, čuli ste, poruka je u zdravom telu, zdrav duh. Iskoristite dan i idite malo se prošetajte, iskoristite vreme za neku fizičku aktivnost. Za Kopernikus televiziju, Blaženka Đerčan.